svako povećanje plata je poželjno, ali mene brine što nema povećanja u državnoj administraciji. Dakle, iz toga je uzeta lokalna samouprava, izuzete su institucije i javna preduzeća lokalnog karaktera, a pri tome mi nemamo zahvatanja direktno iz budžeta. Naš vodovod, komunalac, toplana nemaju nikakvo zahvatanje iz budžeta, posluju tržišno, a i njihove plate su ograničene. Tri godine, možda i četvrta, kako nije došlo do povećanja plata u javnom sektoru, i mislim da mi gubimo na konkurentnosti, ljudi nas napuštaju, sa druge strane je zabranjeno zapošljavanje i mi ostajemo bez kvalitetnog kadra koji može da pruži dobru uslugu građanima. Tako da nivo javnih usluga je u opasnosti da opadne ako se nastavi da ljudi odlaze, ako je zabrana zapošljavanja dalje prisutna, a plate se već treću godinu ne diraju. Kad je u pitanju zabrana zapošljavanja, vi imate kontakt i sa ministrom Anom Brnabić, ona je u intervjuu sa mnom rekla da će do kraja godine se nešto tu dogoditi. Da li očekujete da konačno i javna preduzeća i vi ovde dobijete prostora da zaposlite ljude? Mnogo ljudi čeka na posao sa druge strane. Da bi to uradili, potrebno nam je i dozvola od Ministarstva finansija da povećamo masu zarada. Što je ponovo neki vrzini krug, Ministarstvo finansije poprilično autistično za probleme lokalnih samouprava. Ja imam velike zamerke koje sam spreman javno da kažem svima i ministru finansije u oči, ali neću preko vaših medija. Dakle, mislim da uopšte nisu fleksibilni kad su lokalne samouprave u pitanju i oko davanja dozvole za zapošljavanje i oko plata, ne pričam ja o mojoj plati, niti o plati funkcionera, pričam o plati ljudi koji rade za šalterom, oni koji svakodnevno popravljaju kvarove na vodovodnoj mreži, pričam o ljudima koji vode računa o čistoći grada, pričam o ljudima koji rade danonoćno da bi toplana dobro radila, pričam o mnogim ljudima koji u državnoj administraciji rade pristojno svoj posao, a kojima tri godine nije povećana plata.